U muškom finalu igrali su Jović Uroš i Zubac Dimitrije. Jović Uroš iz Pirota i Zubac Dimitrije iz Novog Sada. Drugo mesto na turniru zauzeo je Zubac Dimitrije. Čestitam. Bravo Dimitrije. Bravo Dimi. Ovoga nemoj da se ništa zagiraš. Ovde su neki gubili, ali su posle Roland Garros otišli. Izvukli pouku iz poraza. I pobednik prvenstva Srbije do 14 godina u organizaciji Teniskog kluba Sloboda je Jović Uroš Pirot. Bravo Uroše. Bojane, slikaš prvo njih sa direktora turnira, da bih ja poželeo da oni odu... Može ovdje samo od direktora se gleda. ...ovaj francuski Roland Garros i Wimbledon, kao što su otišli Nole, Jelena i ova. To je ja da pol pozitivno nego šaljem. Pa onda, slikaš njih dvojicu sa Ame, da se vidi dobro ova, ovo nisi ovo, inače će ja sam ovi da ti kritikuju gore, neće dobiju pare, ovih 8 miliona za program za decu. I Dunav da se vidi to i mojim slika iz uspomenu za našu arkivu. Pa onda slikaš pobednika samoga. Pameri se, Dimče. Pameri se, Dimče.